Dobar dan i dobrodošli u Rašinu kuhinju. U posljednjim druženjima smo dosta pričali o burgerima, o poreklu, o načinu pripreme i o raznim varijacijama na temu. Vegetarijanska kuhinja je baš onako uzela maha, pogotovo u popularnim jelima. Ali, da mi ne dužimo previše, ja ću danas vama da pokažem jedan interesantan način pripreme jednog ozbiljnog vegetarijanskog jela. Za vas danas vege burger. Pa da krenemo. Vege burger. Šta li ću to sad da uradim? Ništa. Pravimo jedan lep, ukusan burger od povrća. I još jedan trik da namamimo našu divnu dečicu da jedu povrće. Imamo tu sad neke varijacije na temu. Ja ću danas ovo povrće da rendam, naravno zbog vremena. Vi možete da kupite ono zamrznuto povrće, neki miks, na primjer carska mešavina ili šta god, skuvate, procedite i u principu samo pratite šta ja radim. Da krenem. Osnovni sastojak vege burgera je krompir, zbog skroba i jednostavno on će da nam poveže sve ovo povrće. Rendamo na krupno sve i onda ćemo pa malo da ga propržimo, da ga razmekšamo. Uostalom, pratite, bit će ovo interesantno. A pogotovo što imam namirnice koje sigurno ima svako od vas u frižideru. Povrće je povrće. Kad pravite vege burgere, ako radite ovako kao ja sami, ne ono kao kupovni, povrće koje mora da ide je tvrdo, odnosno korenasto povrće. Šta je korenasto povrće? Dakle, sve ono što je u zemlji. Cele će da mi dominira u ovom burgeru. A znate i zašto. Volim ga. Okej. Ajmo sad crni luk, također možete da ga izrendate. Inače, ovo je jedno od prvih jela koje sam samostalno napravio. Još 90. godina u jednom tada popularnom hotelu. Zvala se šnicl od povrća, nije se zvao vege burger. Šnicl od povrća i to smo, boga mi, baš onako fino prodavali. Rendano povrće, krompir, celer, luk, šargarepa. Neću ja tu tiganju, nego namjerno hoću u ovoj šerpici sve to da propržim. Malo maslinovog ulja i ćemo mi ovo sve lepo da propržimo. Povrće ako seckate na kockice, onda ga kuvajte. Ja sam se odlučio na ovaj način. Prvo malo i zbog iskustva koje imam, da mi je ovako mnogo jednostavnije. Meni, lično. Malo ćemo naliti vodom, bukvalno malo. Hoću da imam ukus više prženog povrća nego kuvanog. A to znate da i povrće je drugačije arome u zavisnosti od toga kako ga termički obrađujemo. Da li ga kuvamo, da li ga pržimo, da li ga pečemo. Iskreno, meni je nekako najlepše pečeno povrće. Ne grilovano, nego pečeno. To vam je ono varijanta rerna, a pre rerne sečemo na kockice, na žilijen, u stvari na što god želite. Malo maslinovog ulja, posolimo, zalijemo sa medom i u renu. Što jača temperatura, 15 minuta i milina. Ajde još malo. Nemojte da se uplašite ako rendate kao ja. Vidjet ćete da se lepi, nemojte da se uplašite, neće vam zagoreti, samo malo dodajte vodice i sve je u redu. Krompir pušta skrob pa se
zato i lepiji. Sad ću samo još malo da upržim da ispari višak tečnosti i naša masa za burger je gotova. Gotovo. I što miriše milina. Sada ćemo da dodamo prezle. Prezle dodajem da bi mogli da oblikujemo ovu našu masu od povrća, odnosno da izgusnemo, kako bi rekli. Prezla će da pokupi višak tečnosti. Ima tu još jedna super fora, šta sam počeo u posljednje vreme baš često da koristim kada spremam ćufte, faširane šnicle ili ovako neke stvari gdje treba da ide prezla. Ubacujem ovsene pahuljice. Neutralnog su ukusa skroz, kao recimo i prezla. Međutim, naravno, mnogo je zdravije. Tako da izbacite prezlu, dodajte ljuspice i verujte mi, možete onako na miru, bez griže savesti, da uživate u svakom jelu u koji treba da ide, na primjer, hleb. Kad spremam nešto što treba da se griluje, kao u ovom današnjem našem slučaju, uvek uzimam rebrasti tiganj. Iz kog razloga? Kad grilujemo, nije baš dobro da meso bude direkt na ploči. Mora da ima ova rebarca zbog strujanja vazduha. Samim tim meso će da se peče, a ne da se prži, i bit će sočnije i ukusnije. Eto. Evo, može da se oblikuje milina, ali idemo u oblik. Nema ovde šta da se skuplja, tako da ćemo odmah da napravimo veličinu koja će da odgovara našoj burger lepinji. Evo ga. Lep, kompaktan. Ajmo još jedan da napravimo. Jedan odmah ispržite pa ga onako grickate dok budu ovi ostali gotovi. Mislim, ja to tako uvek radim. Izaberem to nešto kad se tako peče pravi, kad su neki uštipci, kad su neki ćevapi, kad je neka piletina. Uvijek to tako, ovo je nešto što je eto malo manje lepo na oko. Prvo ispržim da ja to probam da vidim da li to u redu i da li to mogu gosti da jedu. Pa, nisam ja ovoliki od vazduha. Ali, ko nije za sebe, nije ni za drugog. Kako? Kako može mršav kuvar? Nikako. Ne ide. Malo zejtina i... ajde. Ajmo na prženje. Šta još možete da uradite? Kad odlučite da pravite ove vegi burgere, možete da se zaletite pa onako da napravite više komada. Lepo stavite na tacnu, preko toga plastična folija i u zamrzivač. Kad vam zatreba, izvadite iz zamrzivača, pustite da se otopi na nekoj sobnoj temperaturi sat i po do 2, prženje i milina. Tako da imate posla eventualno jedan dan, a svi ostali dani su predviđeni za uživanje. Sosić, ajmo malo običan majonez. Pravili smo već 100 puta i 1000 ostrava, i tatar sos, i ovo, i ono. Ajmo sad nešto jednostavnije. Kol od paradajza, krastavac, opranje, nema potrebe da ga ljuštimo.
I kakav je semenski. Pa ćemo sad burgerče na to. Pa ćemo sad preko senf. Molim, možete da pomešate ako želite malo senfa i meda da dobijete onaj honey mustard. Ali, rekoh ja na početku da poznajem čoveka koji će ovo da pojede. Tako da, a znam iz pouzdanih izvora da obožava ovu kombinaciju koju upravo pravim. Uvek kad spremam burger, volim ja to da probušim. Odnosno, da me ne beži. Hoćemo da ga isečemo? Ma jak bre, lepo on izgleda i ovako. Ovako će bude savršen za slikanje. Evo ga. Stavit ćemo ga tu. Vege burger. Od mene za vas. Jednostavno, zdravo, preukusno. Pogledajte recept na YouTube kanalu i na Instagram profilu Rašina kuhinja. Dajte neku ideju, neki savjet. Šta bi vi možda ono što nisam ja. Znate gde ćete da me nađete. Vidimo se.